Pozdrav ljudi, danas ćemo igrat ovu igricu. Napravit ću jedan utrku i pokazat ću vam koliko imam konja i to sve. Koji motor imam, ne znam ako me čujete. To. To. Dobio sam $8,000, što je super. Idem u garažu. Znači imam, što vidite, mogu ići s 209 na sat, koliko ja to znam. Onda imam 1679 konja. Ovo tu treće, ne znam kaj je to. I imam 1150 gripa. To je super. Znači super. I sad ide glavno koji motor imam, a to je premium motor. Jej. To. Ajde boj.